Dragi ljudi, dobar dan, dobrodošli na moj kanal. Hvala vam što ste tu i danas idemo na jednu novu temu. Zapravo ću odgovoriti na neka pitanja koja jako muče mnoge ljude. Ja gledam i na Instagramu kada mi ljudi pošalju poruku, nekako uvek nekako na sebe gledaju kao da jednostavno ta promena je svima nešto uspeva, meni ne, ja sam i to u nekim videima spominjala, ali ne u ovom smislu, jer danas želim da vam doslovno, da ovaj video kad pogledate vam doslovno bude jasno da je poverenje kroz naš put važno, da je ono što je sada nešto nastalo, bilo da osjećate neku krivicu, neku nelagodu ili neko nemanje ili nedostatak nečega ili bilo šta što želite da promenite u životu, dakle da živite bolji život, a jednostavno to na neki način deluje daleko ili kao, eto, samo vama ide teško, a drugim ljudima kao nekako ide lakše, da sebe zapravo ne gledate na taj način. I onda ja dobijam tako tipa poruke, ljudi mi napišu: Marija, zašto samo meni teško ide? Ili na mailu, ne mora samo na Instagramu. Zašto samo meni teško ide, kao tipa šta to ne radim dobro? Slušamo umu, mislim na ovoj relaciji koju ja pojašnjavam, da kada krenemo na put bilo kakve promene za bilo šta, to znači da menjamo naš sklop misli, sklop naših osjećanja. I znate i sami da ja kažem da će se onda vremenom, normalno, to je logično, promeniti i naša postupanja, jer ne možemo da ostanemo isti, a da nešto u životu drugačije dobijemo. Jer mi manifestujemo ono što jesmo. Pogledajte moj prethodni video gde sam to pojašnjavala i iz moje nove knjige, evo je ovdje, iz novog tiraža zapravo, druge knjige, sam to čitala i pojašnjavala vam, pa će i taj video da vam služi, možda ću ovdje negdje da vam ga okačim. Dakle, u tom procesu promene, kad idemo ka nečemu, ako mi osjećamo da možda, ne znam, ljubav nije za nas ili da nikad nećemo imati predivnu vezu, šta god da je to kod vas, i uzmite vaše primere, neki bolji posao, ispunjenje, da osjećate radost, bilo šta u životu da želite ili da ostvarite neki svoj san, i znate da se može i znate da i krećete nekako ka tome. Možda i slušate neki ovakav tip videa ili neko drugo učenje, ne znam, bilo šta što vam zapravo pomaže je moćno i dobro. I onda vidite, pošto neki ljudi nemaju iste programe koji vi imate u svojim glavama, neki ljudi, možda se vama učini da su oni kao brže nešto napravili, ali tu ćete se dobro zavarati. Zašto? Zato što vi nikada ne znate, kada ta osoba uveče legne u krevet, koliko je ona dugo radila na sebi. Vi možda pomislite to je odjednom, a recimo osoba mesecima radi na tome nečemu. Da li je to vezano u segment ljubavi, zdravlja? Evo vam primjer i za zdravlje. Vi možda mislite ta neka dijeta će vam pomoći i vi ćete odjednom, ne znam, dobiti tu neku kilažu. Možda i hoćete, ali dugoročno vam se opet vrate kilogrami ili bilo šta drugo, zato što niste potpuno uplovili u proces. Nema te dijete koja će, možda za 10 dana ćete možda smanjiti, ne znam, 3-4 kilograma. Ali šta ćete nakon tih 10 dana? Ta instant promjena koja se često u mnogo čemu plasira je zapravo velika zabluda. Ja kad ovo radim recimo na coachingu sa ljudima, kada mi se javi osoba da radimo individualno, jedan na jedan, i onda osoba iznese svoje stvari koje ima i krenemo da radimo na tome, na promjenama, želim da čujem šta je dubina nje, da bi njoj to bilo lakše da to reši. Lako ćemo mi preći na neke metode, na neke alate ili nešto, ali ako ne prođemo tu dubinu, džabe nam je da za 10 dana ne može da se postigne ništa. To ste sigurno i vi sami u životu 1000 puta pokušali, eto recimo to sa ishranom, pokušali ste neku dijetu i nakon toga se to brzo vratilo. Ali da ste poradili na tome, čekaj, ja menjam svoj emotivni sklop, dakle ono što osjećam. Moje telo to vremenu sve više razume. To je ono kada pojašnjam sklad uma i tela, imate mnoga videa o tome već na kanalu. Menjam svoje misli. Do sada sam možda recimo tako posmatrala svoje telo, shvatila sam da manifestujem ono što je meni dominantno. Sada kada krenem da nudim nove misli, da bih vremenom te misli počela sve više i više da osjećam, pa čoveče, potreban je proces, potrebno je vreme da postignem tu pravu promenu kakvu želim za sebe. A to je mnogo važno da znate. Jer pazite, i ovo što sada recimo osjećate i mislite o nečemu,
o ljubavi, o poslu, o prihodima, o bilo čemu. Kad sam ja ovo ljudima pojasnila na ovaj način, pazite, ni to nije nastalo preko noći, jel' tako? Negde ste to slušali, upijali, tokom odrastanja, tokom vašeg iskustva se dogodilo to nešto, ili vam se desila neka trauma u životu, neki veliki gubitak, velika patnja. Mi smo ljudi, svima se nama to u nekom delu života na neki način dogodilo. I ako je to toliko dominantno postalo u nama, moramo razumeti da pošto je to tako, onako nekako nas je obuzelo, misli nam idu na tu stranu, na primjer izgubili ste posao, to je bila veliki šok za vas. I onda dok se vi, to se zapravo događalo, to je nastajalo, programi neki su nastajali. A imate videa, da sad o tome ne bih dužila, na kanalu o podsvesti, koje su ključna da biste mogli da živite bolji život, vi morate razumjeti podsvest. Pa ispod imate i playlistu na mom kanalu, pa sve o podsvesti poslušajte, o tome kako se reprogramira podsvest, kako shvatiti podsvest, jer i njoj je potrebno vrijeme da se promeni. I onda ako je to bio šok i pomislili ste nisam vredna za taj posao, niko drugi mi neće zaposliti, ovako izgledam, ovo ne valja kod mene, ko zna šta. I onda kažeš čekaj, ako je to nastajalo određeni period, zašto neku promjenu ja očekujem sutra ili za 5 dana, ono promjena preko noći? Sjetimo se one dijete, instant smo mi ne znam šta. Ne može tako. I ovo ljude zaista mnogo zbunjuje. Oni krenu sa nekim radom i onda vrlo brzo se vrate unazad zato što im u početku ta promjena bude bolna. A ja sam to na ovom kanalu pojasnila. Imate jedan i video o tome, mislim da tako nešto i u naslovu stoji, promjena i taj intenzitet promjene ili zašto je bolna. Našem mozgu to jednostavno nije lako, ljudi. On sada veruje u nešto. Imate određenu naviku, recimo mislite o sebi na određeni način. On će to davati, to je to. To osjeća i vaše tijelo. Ali kada vi skapirate, to mi ne služi. To ne želim više da živim, to ne želim da budem. Hajde da sada svoje podsvesti šaljem nove informacije, pa naravno da mu bude bolno, mozgu prosto bude neprijatno. On će želiti da se odbrani, jer želi da bude tamo gdje već i jeste. To je već naučio, razumete? Da bi naučio nešto drugo, kao i mi kad smo bili mali, da bismo naučili nešto novo, neku novu veštinu, morali smo recimo da padnemo, ne znam, 20 puta, da bi sljedeći put shvatili da ako želimo da ne padnemo, ne treba da skačemo sa kreveta ili ne znam nija čega. Ali da nismo pali tih 20 puta, kako bi naučili? I sad ja dajem ovo neki ono običan primjer, ali to vam je isto i za bilo kakve veće životne primjere. Nemojte sebe sputavati. Nemojte kada uđete u neku promjenu da pomislite samo drugima ide, a meni ne. Znači sebe isključujete. Samo ja nisam dobra. Kako odmah to treba da prepoznate? Aha, samo ja nisam dobra. To moja podsvest, to je sada u njoj. Ali ja znam da je važan i svesni i podsvesni um. Svojom svešću polako šaljem nove informacije svoje podsvesti iz dana u dan, iz dana u dan. Mislim drugačije, osjećam se drugačije i moji postupci su naravno drugačiji, jer to je ono što oslikava sklad. Ja sam sve bliža i bliža promjeni. Promjena se dešava, nije se... Zato što ljudi nekako i nejasno definišu tu promjenu. Oni misle kada dođe, na primjer, ja želim tog partnera ili želim posao sa toliko prihoda. Kada to dođe, tada se dogodila promjena. Ne, kada to dođe, to znači da je to već postalo vama toliko dominantno da je normalno i logično da vam život to donese. Ali promjena se događa do toga. Menjaš se, ideš, napreduješ, gledaš sebe drugačije, ne kriviš sebi. Imate videa i o krivici na mom kanalu, predavanja zapravo od poskoro preko ono 40 minuta ili koliko već traju, pa možete i to da pogledate. Jer vi krenete putem nečega i onda vas taj stari način razmišljanja, koji je naravno u vašoj podsvesti, vrlo brzo vrati unazad i onda sebe gledate kroz druge ljude, sebe gledate kroz mišljenja drugih ljudi i kroz svoje mišljenje koje je negativno i onda vrlo brzo padnete. A kada razumete da je to nešto što je nastalo, znači ono je nastajalo vremenom, da bi promijenila svoj život u nekom polju i to treba da nastane vremenom, da to u meni postane dominantno. A to je ključ za razumevanje. Zato ja kažem, svako ko ne shvati proces,
U ovom smislu kada pričamo o promjeni života, o boljem životu na bilo koji način, ko ne shvati proces, a ne samo kao da kaže ja shvatam proces ili kao da misli pozitivno, to ne pije vodu, nego da li ti zaista osjećaš tu misao kada kažeš ja sve više i više razumem proces i u njemu uživam i nekako sve lakše i lakše, sve mi je jasnije. Ako to osjećaš u svom telu, onda to znači da su tvoje misli povezane sa tvojim osjećanjima. A misliti samo pozitivno, tipa izreći neku pozitivnu misao, ne pije vodu i samo se uzalud ljudi zavaravaju. Nego proverite da li tu misao stvarno ja osjećam, da li s tom mišu ja rezonujem, da li ta misao meni prija, možda neka druga mi više prija. Hajde da tu nađem, to smo isto 1000 puta na kanalu prešli, pričali smo i o afirmacijama, sve sam to pojašnjavala, pa se vratite na te neka možda starija videa da bi vam pomogla. Jer zaista, nema toga što u ovom životu čoveka toliko sputava do onoga koliko on sam sebe sputava. Sebe umanjuje, sebe gleda kao da je niži od nečega, nedostoja nečega, nedovoljan za nešto ili nedovoljna. No kao kad to klikne u glavi, pa čekaj. I ovaj neželjeni program koji god na bilo koju temu, ljubavi, posla, novca, bilo čega, zdravlja, ako ovaj program nastaje usput, to mi je sugerisano od malena. U to sam verovala, u to sam verovao, u ovo sam gledao. Sada treba da osvestim da to koči moj život da bih to počeo da menjam. I da se usmeravam polako na željeni život. Koja je moja vizija mene? Gde sebe vidim? Kako da misa ono ka tome približim? Kako da te misli koje zaista nudim zaista i osjećam? Kako da menjam i svoja ponašanja? Koliko sam vam puta samo o tome govorila? I onda kada ti sve više i više postižeš taj sklad, ti nikada onda nećeš reći joj, jadna ja, samo promjena je meni teška, samo sam ja kriva, samo meni ne ide, samo ja nešto ne shvatam. Nećeš. Zato što znaš da ideš i da napreduješ i da koračaš i da si zapravo tu, u tom koračanju, ti zapravo bliži svemu tome. A čim se uhvatiš da se kriviš ono od ujutru do uveče, svaki Božji dan, to te nikuda neće odvesti. Kad razumeš krivicu, kada je shvatiš, o tome sam naravno da se ne pomeša, pričala u mnogim videima, to je jako velika tema, pa se vratite na te teme, ali kad onda ti ćeš jednostavno osvestiš da se kriviš i onda ćeš se manje kriviti, pa sve manje, pa sve manje i onda ćeš doći do nečega boljeg. I ono što isto želim da razumete jeste, nekako ljudi stvarno misle, mislim, kako se malo ne vratite unazad i kažete, ako je nešto nastalo time što sam ja zaista ponavljao sam nešto ili mi je neko ponavljao nešto. Naprimjer, ako je neko stalno ponavljao svi bogati su zli, onda vi nikada nećete moći da imate više novca zato što kada biste dobili više novca, vi podsvjesno mislite ja bi bila zla osoba. I onda ga automatski gurate od sebe. A kada ovo znate, kako je ovo zanimljivo, hajde da promenim to. Ko mi je to govorio o novcu ili o ljubavi? Možete uzmeti bilo šta, kao kad ljudi kažu ljubav je jednostavno nemoguća ili svi ćete prevariti ili ostaviti ili ko zna koja zamka u koju se ljudi, na koju se ljudi upecaju. I onda vidiš neke ljude koji su u divnoj ljubavi. I onda kažeš, oni sigurno veruju u nešto drugo. Hajde da ja, procesom ponavljanja, ponavljanje je temelj za sve u životu. I za ovo neželjeno što nastaje, ali i za ovo željeno. Samo što se za ovo željeno sada postavlja neka zdrava postavka, vidimo gdje nam nije išlo, usmeravamo se na promjenu i u tom procesu napredujemo i idemo korak po korak. Promjena neće uvijek biti jednostavna i laka, zato se mnogi ljudi vrlo lako odbrane i vrate unazad, jer onda im je lakše, ok, bolje mi je da ne menjam mozak, to što u moje podsvijesti je tamo, mogu ja tako svesno nekada pomislim neku pozitivnu misao i kao ok. Ali mislim, ako želiš tako da živiš, potpuno je u redu, ali ako misliš da možeš bolje i da ne moraš da čitav život živiš u tim zamkama uma, onda se otvaraš za promjenu i onda tada uživaš u procesu i ponavljanje nečega novog, nečega drugačijeg. Da li je to misao, da li je to, na primjer, kad zamišljate pa vidite sliku sebe negde i onda se i ponašaš tako, recimo. Možda tamo zamišljaš da radiš neki drugačiji posao, pa ovdje se sigurno i ponašaš, ono, istražuješ o tom poslu. Slušaš neke super podcaste, nešto čitaš, edukuješ se na tu temu.
Dakle, ti se i mislno i emotivno, ali i delotvorno pomeraš ka toj manifestaciji, jer ti tada postaješ ta manifestacija i pre nego što ti ona dođe. A dok čekamo, krivimo se, osuđujemo i patimo i sedamo i razglabamo s ljudima o svemu što ne ide, to će biti sve što ćete živeti. Ali kad se upali taj svesni um i ono kao pa to mi je kočnica, hajde da se pomeram i onda se i pomeraš i zapravo ponavljaš ono što sada vidiš da ti služi, a što u budućnosti vidiš da će ti još mnogo više služiti, jer će to tada postajati dominantno, pa sve dominantnije, a onda tada i uploviti u tvoj život. Eto, nadam se da sam vam pomogla. Vidimo se u nekom novom videu.